Jovan Jovanović Zmaj priča. Čuo sam jednu priču, pak ću vam je dati. Ako hoće, nek je još i dalje prati. Na pšeničnom zrnu, molim Bogu hvala, s polja Majke Božje ima slika mala. Veruje se u nju, makar da je mala. U tom sitnom zrnu crkva se sazdala. U teskobnoj šuplji zrna pšeničnoga crkva, prava crkva Boga velikoga. A u tome hramu, ko hoće nek sluša, vido jedan starac milione duša. Njemu, ne znam kako, dalo se pa zgledo. Što je čuo zgledo, to je pripovedo. Čuo je pojanje, liturgisanje, čuo pokajanje, vido pouzdanje. Dolazio vetrić da i otud pirne i širio miris divotne izmirne. Ja ne pričam više nego što sam čuo, ali mene i miris ovaj obasu. I moja je sumnja verovati smela, jer tu behu duše, al duše bez tela. U malenoj šuplji zrna pšeničnoga puna crkva duša, a med njima sloga. Priča, samo priča, prosta, neumešna, ali oprostite mi što mi nije smešna. Mnogo ti je teže gledat kako spenje do vrh zlatna, krsta ogromno kamenje, a u crkvi samoj kandila se guše, jer tu vrve tela, al tela bez duše. Zvoni na jutrenje, zvoni na večernje, a među braćom mržnja, zloba i gonjenje. Tu te nešto pogne, slutnja te osvaje, tu ti vera tone u ambis očaja.